da. Aha, ubaciš genge. Malo sam ti dao pogužan. Nešto deša. Ok, ajde, ušla ta. I ta. Ok, da. I sad će da krene magija dole. Evo ga. Koji si oblik izabrao? Evo, roboti polako osvajaju svet. A pazi što baca po staklu ove male. Ja bi se uzeo prst, polizno bi ga jedan uzeo sve ovako jedan bijen. Da. Verovatno ima neko ko kad dođe da menja ovo liže staklo. Aha, on je imao gore neki nož, vidite, i sad on, da, gore pravi obličić, vidiš. Cool. Sad nastavlja. To je to, otvaramo tamo vratanca. To je to, ja mislim sad. Jel ti otvara ta? Sad će imamo. Otvara. Cool. Pa verovatno za taj štap tu. Tako, izvuči. U kom momentu zatvara? Evo ga, zatvara vratanca. A, aciki ostaje. Aj, kako je ukusa, probaj. Što je dobro. Dobro, vuna ko vuna. A? Je li to to? Da, sjajno. Evo. 200 kinti, ljudi. Šta da vam kažem?